Ja sam možda puno hteo da zagrizem neba deo, da uzjašem zvezdu sjajnu i sačuvam koju tajnu. I tako sam putovao među ljude i među zveri i shvatio da na svetu sve se osim duše meri. Neki kažu da je ima tačno 21 gram, a ja mislim da je više kad je teško ili si sam. Drugi kažu da je nema ili da je kao brdo. Prvi kažu da je meka, opet treći nešto tvrdo. S njom se kažu i trguje, nekom služi da luduje, neko u njoj tiho jeca, a paze je samo deca. Svako dobar dušu čuva, neko zbog nje bolje kuva, neko zbog nje bolje piše, a nekom služi tek da diše. Kad uzdahneš ti duboko, pa ti se zacakli oko, tu se duša s nečim bori, pomozi da ne okori. Zato ne daj da je kvare, oni što za nju ne mare, neka bude uvek čista da se poput sunca blista. U njoj čuvaj sve najdraže i ne daj joj kad je traže, i ne brini kada plačeš, od plača je mnogo jača. Od plača se kažu pere, i znaj ona nema mere, kažu 21 gram, ma teža je kad si sam. Naravno, ovaj književni klub u svojoj jubilarnoj 10. godini nastavlja sa druženjima pesnika, pisaca iz cele Srbije. Pa ćemo tako ovo veče ugostiti našu prijateljicu Tanju Milojević iz Kruševca, pesnikinju osebujnih poetskih kvaliteta, koja je do sada objavila dve samostalne zbirke pesama i jednu zajedničku u kvartetu sa još tri pesnika. Mogu samo da kažem da Tanja Milojević, iako je prvu zbirku pesama izdala tek 2010. godine, nešto kao i ja, i od kad traje naše prijateljstvo, može da se pohvali sa jednim lepim poetskim izrazom koji ćemo večeras prezentovati kroz čitanje poezije s njene strane, naravno i sa moje, zato što mi nekako njena poezija ovako dosta leži, jer je prilično dobro znam i mogu da donesem njenu poeziju na pravi način. Nadam se da ću u tome uspeti večeras u ambijentu kafice kafea. Ovom prilikom da se zahvalim Veljku na gostoprimstvu koje mnogo puta do sada iskazao našem književnom klubu kad su u pitanju ovakve poetske večeri, i mislim da ćemo i ovo veče na pravi način dočarati poeziju naše gošće iz Kruševca, Tanje Milojević, i mogu samo da kažem da svima želim jedno ugodno poetsko veče u Smederevskoj Palanci. Sutra je novi dan. Nove vesti, starih lopuža, dve kafe za redom, bez razgovora, dva rivotrijela ili dve rakije, nikako zajedno, jer novi je dan, a u njemu nove mogućnosti za preispitivanja, pisanja, samoubistvo. Sutra je novi početak, nova kutija cigareta, dve za redom za palićom, uz prvu kafu i još dve uz drugu, i dva puta opsovati mater novom komšinskom psu koji laje na sve što se miče, neki mudar pas. Sutra je novo jutro i samo se još reči komešaju, dve po dve, mreste kao ribe u vodi, koškaju kao dve mačke. I stavit ću dve tačke i zapisati, po znacima navodnika, jednu pesmu na izdisaju, druga će crći pre tačaka, pre tuče mačaka, pre nego gluva starica prođe ovuda, koja me gleda kao da sam luda, neka mudra starica, i nju ću opsovati dva puta. Sutra je novi dan, dve kafe za redom i cigarete pride, dva rivotrila bez rakije, jer to može da ubije, jer to ne može da ubije, samo da anestezira jutro. Daj da se nadovežu.
ja se ovde uvek rado vraćam, zato što mi je inače Velika Plana, Smederska Palanka blizu moje rodne Jagodine. Živim u Kruševcu 20 i nešto godina, ali sam rođena Jagodinka. Ovde ima puno prijatelja, puno dobrih pesnika. Dolazila sam sa Vitezovim Prolećem, jer sam delom i dečiji pesnik, ali to nešto vrlo, da kažem, neznatno pišem dečiju poeziju, pišem ako ljubavnu, socijalnu, pišem o svemu, svačemu i objavljam od 2010. godine. Krenula sam sa izdavačkom kućom Marte iz Beograda. Za njih sam izdala dve svoje zbirke poezije, jednu zajedničku, kvartet, koji išao sa još tri pesnika, pisca, odnosno kako god. Večera ćemo se družiti i osvrnuti malo na to što sam radila. Miloš Sakić, koji me je pozvao, kao i književni klub vašeg gradića, me je ranije ugošćavao na nekim sličnim promocijama, kad je bio kvartet, taj smo dolazili sa ovim našim iz izdavačke kuće Arte. Šta da kažem, ništa, družimo se, pročitamo neku pesmu, eto, gledamo da jednostavno kultura živi, da se reč pisana održi i u ovim vremenima mislim da je to više nego potrebno svakom gradu, svakom selu, svakom mestu. Ono što se tiče, da se vratimo na vašu, tako, vaše pisanje, šta možete još da kažete s tim, osvajali neke nagrade, neke konkurse ste imali? Da, ovako, ja na konkurse ne šaljem, zato što ne volim, niti da šaljem, niti da, prosto mrzim me, ne znam, ja sam od onih lenjih pisaca. Kažu, imam talenta, ali dosta sam lenja, tako da moj opus datira još 80-i neke, ali nisam izdavala. Da kažem, moj opus i moje pesme pišem od uvek. Ima tu dosta nagrada. Kada je 2010. izašla prva zbirka Poveći, osvojila je prvu nagradu, odnosno izdavačka kuća i glasom svih članova je po prodaju ustanovila da je to najbolja knjiga za tu godinu na sajmu knjiga na njihovom štandu. Kasnije dobijam nagradu Dušan Srezojević iz Jagodine, književni klub Đure Jakšić mi dodeljuje povelju za doprinos kulturi grada Jagodine kroz jednostavno tu neku moju poeziju i ta nagrada se dodeljuje osobama koji su rođeni u Jagodini ili koji stvaraju u Jagodini. Bilo je tu nekih, da, već 2011. sam bila književnica godine, naravno, Arte, koji sabira mnogo pesnika, mnogo pisaca, ne samo iz zemlje, već iz inostranstva. Pravo da vam kažem, ne pamtim nešto to. Pamtim prvu nagradu. Pamtim prvu, kada je moja razredna poslala, u 7. razred sam bila, na konkurs moju pesmu neku. Ne, u srednjoj školi, ali pesmu iz 7. razreda i tada osvojim prvu nagradu u pisanju poezije svih srednjih škola Jagodine i okoline, gde sam se ja iznenadila i gde su u stvari se pojavio moj talent. A dalje ovo nekako ne brojim i mrzim to snimanje i mrzim, volim da se družim, da čitam i da, jednostavno rečeno, da mi bude prijatno, znači, to znači. Subjektivan, ali bi vam pročitao recenziju koju je napisao Dragoslav Boka. Pardon, neću celo, ali bitne detalje. Pesme lakše od vazduha, ili kako se kalio čelik i potapao med. Tanja M. je onaj devojčičasti, skriveni nadimak pesnikinje Tanje Milojević, njen Luis Kerovski, kafkijanski umetnički pseudonim, koji u sebi krije toliko toga skrivenog, smisleno-tražiteljskog, čežnjivo-nedostižnog, uzbudljivo-radozlog, ženski tajanstveno, jedan sam pročitao, ali to tako, to je tako tačno. I ta Tanja M, onako nehajno, baš poput svoje izmišljene drugarice, vragoleste lise iz keltsko-britanske vilinske zemlje čudesa, bez ikakvog suvišnog premišljanja prevrće je pred našim očima tek odštampane stranice sa olovnim knjiškim tragovima njenih nezaboravnih reči. On baš teško piše. Njenim očima gledano, oni dečih helijumski šareni baloni postaše najozbiljniji rekvizit večnog života.
glavni junaci jedne postapokaliptične pesničke vedrine, s one strane smrti, razigrani simboli poslednjih susreta života i onostranog stvarnog zemaljskog, zaista nebeskog. Njenim sluhom i mi sada eto možemo da oslušnemo svoje olujne bure u kojima se ljuljaju naši sudbinski brodovi, znajući pritom koliko je ljubav moćno i isceljujući važno osjećajno. Završio bi sa Bokanom. Ko je tu sad kriv za ono što se zaista dešava na ovim stranicama? Ko je koga ovde smislio? Ko kome ovde prethodi? Ko je više autora, ko manje izmišljeni književni lik? Ostaće večna tajna za sve nas. Možda je upravo nemogućnost odgovora na ovo pitanje deo igre. Igre koje u obe vode sa nama, igre koju obe vode sa nama, ne dajući nam da uvek olakim odgovorom pokvarimo pitanje. Jer pitanjem znamo sve počinje. I pitanjem se, ko zna, možda i sve dovršava. Teško je bilo. Ovo je bilo stvarno teško. Vuci Batine. Ja Vuci Batina sa debljim dosijevom, koje su zarad vina mnogi bili dragi. I nemoguće je hronološki svrstati poručeno i popijeno i staviti sve što sam dobila u dobijeno. Jer moralo je biti izvojevano pa ubijeno. Što što je moralo biti oteto, pa nakoliko kome sveto. I šta je koga briga, ko sam ja? I šta će moj zapis već kome reći? I ko je bio prvi, ko drugi, ko treći? U mom životu voci batine teške, kome su sad bitne sve moje greške, da se na njima tek ne u kući, ako mi ko, koje biće, poruči. Na štetu, za vajdu, u svrhu bez truda. Još jedna u nizu, pesnička luda. Moji su zapisi, samo zapisi moji. Koliko sam htjela, dobila snila. U svakom od vaših snova sam bila, tek da zavidim, tek da se nađem. I nisam htjela tu da se snađem, jer ko bi se snašao u gomili loma? Ne snalazim se ni pod krovom svoga doma. A nisam bukvalist. Jer ko bi se snašao u gomili loma, ne snalazim se ni pod krovom svog doma, na kome će jednom, kad odu sve ptice, gledati u vas moje nasmejano lice sa jedne crno-bele uramljene umrlice. Sometimes go out myself.
and in my head I paint a picture. Bravo, dottor Dottor!